napala ovaj, zato što u tom trenutku Miljana je napala Anu pre toga to veče i svašta je rekla, ono kad je bila sa Janjošem i sve, svašta je rekla i ja sam rekla, a tad se pomirila sa Slobom i sa Lunom i ja sam rekla da treba oni demasiraju, ne ona, zato što je rekla da je kurva, da ne, ne, nema šta nije. Ti si rekla pravi ovde klanove, da se razliku od Luni i Slobe i ja sam to uvidjela. Sam čekaj, Miki. Nisam završila, pomoći ti da nastavim. Ja sam to uvidjela, da, kada ja razgovaram sa njima, ti mi okrećeš leđa. Ko si ti, koliko Ana ima godina, šta si ti, Ani mama? Vodi računa i kukaj za svojom tužnom sudbinom. Da, ja sam primetila, ali je ona to toliko tiho rekla da ja nisam čula. Treba da te bude sramota i pokrij se ušima. Jako si zla, jako si bezobrazna. Malo što skažeš da ćeš Žiži da vratiš 500 dinara kada budeš izašla odavde. Ženi ne trebaju napolju novac nego ovde. Tako da treba da te bude sramota. Sloba i Luna nikada, ali nikada i odgovorno tvrdim i stojim iza toga, meni nisu rekli idi kod Kije ili bilo šta. Nego kada sam ovde iznela svoje mišljenje o njima i potražila sam nešto da li Zeti, ne mogu da se setim, Sloba mi je dao. A ti si toliko zla i toliko si podla, jedin čudo što se kaže da se otrov čuva u malim bočicama. A ti, Ana, hvala ti puno što si mi izmasirala i hvala ti puno što imaš svoje mišljenje i što samo upravljaš čovom, što ne treba jedna Kija da te savjetuje ili da ti priča bilo šta. Jest istina je, Kaća, ja sam me zamola kako sam se sad iznervirala kad sam čula ovo. Bože, gospode, znači, devojka uzme od mene mleko za telo, maže ga 10.